Kao što sam rekao, politički odnosi između država su u današnjem svetu daleko bitniji za ekonomsku saradnju nego što su to bili u godinama pre početka ekonomske krize. Dakle, ekonomska diplomatija je nešto što će itekako uticati na razvojni put ove zemlje i zbog toga to u formalnom smislu predstavlja prioritet. Mi imamo 4 spoljno-politička prioriteta za 2011. godinu. Ta 4 prioriteta ispunjavat ćemo kroz blisku saradnju i interakciju sa svetom. A kada je reč o svetu, mi ga posmatramo kao jedno celo iz naše perspektive, iz naše vizure, oslonjeno na 4 stuba. 4 stuba u Srbiji, 4 stuba spoljne politike Srbije su Evropska unija, Ruska federacija, Narodna republika Kina i Sjedinjene Američke Države. 4 prioriteta, 4 stuba. 4 prioriteta ostvarujete kroz saradnju sa svetom, a svet iz naše perspektive stoji oslonjeno na 4 stuba. To je moj odgovor na pitanje koji su razlike između prioriteta i stubova. Pokušavam da preventivno odgovorim na pitanje, ali zapamtite, za 2011. godinu 4 puta 4. 4 prioriteta, 4 stuba. Teška je godina pred nama, ozbiljni su izazovi, ekonomska kriza svuda u svetu uzima sve više maha. Srbija će sasvim sigurno, kao i svi drugi, osetiti posledice te krize, ali u tim turbulentnim vremenima snaći će se ko bolje zna, snaći će se onaj koji više zna, snaći će se onaj koji ima hrabrosti da to svoje znanje i upotrebi i snaći će se onaj koji ima jasnu viziju svog puta, kojim pravcem želi da ide, gde želi da stigne i šta je na tom putu zarad ostvarenja tih ciljeva spreman da žrtvuje, a šta ne. Dakle, to je bilo neko moje uvodno izlaganje. Ja se zahvaljujem na pažnji i moram da sada zamolim da pređemo na jednu drugu fazu ovog dijaloga, to su pitanje i odgovori koji više nisu za javnost.